Eto, to su njeni podaci, njen telefon, sve ostalo, pa gledajte preko nje nekako da dođete do tog baksuza. Verujte mi, nisam kukavica. Smrti se ne bojim, ali da ja završim moj život sa rupom u glavi od neke ljubomorne nakaze, verujte mi, to je apsolutno ispod mog nivoa. A mislite da je nakaza? Teška nakaza, neka nakaščina. Ne znam da li ste primetili da su sve zgodne žene obavezno udate za neke nakaze, neke monstrume, neke iskompleksirane tipove bez dinara u džepu koji maltretiraju svoje žene. A, kost. Naš, niti je on glođe, niti je drugom daje, a? A ona zgodna, a? Lovac, bombarder, aerodinamična linija, F-16. Molim? Čoveče, da li ti znaš kakva je to žena? Ej, struk njen, njen struk je, evo, ovakav. A oči? Ovolike. Ej. Žena, kad ona krene, a noge odavde do poda, pa kad ona krene, kad krene da se ljulja, čoveče, sve se ljulja, ja se ljuljam. Pa šta mu je? Ostavite nas nasamo, molim vas, ajte. O, Bože, me prosti, sakloni me. Šta je ovoj ženi? Čula neku riku, pa pomislila da vam nije dobro. Kome nije dobro? Meni nije dobro, meni je odlično. A i meni se učinilo da malo ričete. Jel? Moguće, Boga mi, jer ja kad se uzbudim ili kad se naljutim, ja strahovito ričem. A sad ste se uzbudili? Strašno sam se uzbudio, jer ja samo mislim na nju. Ja stalno i svuda vidim samo njena kolena. Molim? Ja sam čovjek strastan, molim vas, shvatite me. Moje su reakcije nepredvidive, žestoke. Moj karakter je vrlo nezgodan. Ja sam čovjek kao kod Šekspira, razumete? A za ta kolena, šta ste htjeli da kažete? Aha, da. Obratite pažnju, molim vas. Kada ona ovako. Kada ona ovako. Kada ona prebaci nogu preko noge. A suknja je i do ovde. Pa onda počne. Ovo, pa ono. A sve što radi, radi slatko. Radi graciozno. Razumete, otmeno. A gleda me. Strašno bezobrazno. Bezobrazno gleda, a govori pametno. Hoću da kažem, to je žena koja može da igra na stolovima, koja može da vaspitava decu. A onda se pojavi neki kukavni muž. Zašto mislite da je kukavan? Živeti znači želeti, rekao je veliki pisac. Život to je zbir želja, kaže on. A ja dodajem. Jebeš ti taj život, gospodine šefe. Ako zbir mojih želja mora ovde da istrune, razumeš? Slušaj ti. Ako ja ostanem bez te žene, ja ću se... Ja ću napraviti rupu u glavi. Sebi. Čaka, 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 čaka. I posle nema ništa više i u Bože. Oduzeo sebe od života. Mnogo ste se izgleda nameračili. Ej, čoveče, znaš li ti kakva je to žena? Da je nosiš u malom mozgu ovde. Da je sanjaš ceo život. I dokle ste stigli? U vezi čega? Pa mislim to, sanjate li je još ili je li bilo nešto između vas? Na to? Da. A nije to važno. Boga mi jeste.